Gledajte Oko, ja sam Vesna Damjanić. Večeras govorimo o novim tenzijama između Beograda i Prištine i odmah na početku emisije idemo u kasarnu u Raški gde se premijer Vučić obraća nakon sastanka sa predstavnicima kosovskih Srba. Koji dobro zna kakvu politiku vodimo i zašto takvu politiku vodimo. Ne zato što smo uplašeni, već zato što je to jedina racionalna, jedina ozbiljna, mudra i odgovorna politika. 8. decembra došlo je do dogovora između predstavnika Prištine i Beograda oko samog mosta. Uz prisustvo predstavnika Evropske unije, mislim da mu ime Tomas Božgorane. Dakle, 8. decembra, molim vas, obratite pažnju. To je bilo pre samo mesec i po dana. Dakle, ne pričamo o nečemu što se dogodilo pre 2, 3 ili 4 ili 5 godina. Pričamo o nečemu što se dogodilo pre samo mesec i po dana. Za to vreme i umeđu vremenu, dakle, kada je to dogovoreno sve, na način kako se tu običajno dogovara između timova i radnih grupa naših delegacija, naših strana, kako to nazivamo, prištinska delegacija je neposredno posle toga rekla da oni u stvari nisu bili ovlašćeni da prihvate i naprave taj sporazum. Odustalo se od toga i ukrenulo se u hajku, harangu i propagandu kako zid, odnosno to je reč o potpornom zidu, ograda, mora da bude srušena. Iako je uređenje komunalno svake opštine u direktnoj nadležnosti, čak i po kosovskim zakonima u direktnoj nadležnosti lokalnih samouprava, dakle Gorana, Rakić i Severne Mitrovice. Puj pike, ne važe ni kosovski zakoni. Ne važe ništa. Mora da se ruši. Danas vidim da i ljudi iz NATO-a kažu da nešto mora da se ruši. Goran Rakić prihvata da se sruši. Ne zato što loše misli svom narodu ili zato što je plašljiv, nego zato što želi da sačuva mir. Mi smo noćas bili bezbroj puta u kontaktu, zovem ga iz Brisela, Goran nešto prihvati, mi to kažemo, evo prihvatili smo. Oni postao kažu, pa to što ste prihvatili ne važi, nije dovoljno. A mi smo prihvatili ono što su nam oni predlagali. I onda sam shvatio da u stvari smo dovedeni da nešto ne prihvatimo da bismo bili krivi za sve. Da smo dovedeni da na jednu stvar kažemo ne, da bismo bili odgovorni za sve i to treba građani Srbije da znaju. I za to imam bezbroj dokaza i svedoka i ne samo predsjednika Republike i beleške i sve drugo. I onda smo shvatili gledajući njih da oni u stvari uopšte ne žele o tome da pričaju. Zašto sam ovo izgovorio? Zato što o zajednici srpskih opština nismo mogli ni da govorimo. 4 godine ljudi čekamo zajednicu srpskih opština, nisu ušli i ne prete da treba da se sruši vlada Kosova, Skupština Kosova, zašto 4 godine nije provela ono što je jedini smisao Briselskog sporazuma. Ali zato ono što im se ne sviđa dogovor od 8. decembra, idemo da rušimo, idemo na silu da upadamo. I pri tome ceo dan govore Srbija ih nečim ugrožava. Srpska vojska, srpska policija. Nema srpske vojske ni srpske policije na Kosovu i Metohiji od 1999. godine. I nema srpske vojske i srpske policije ni danas. Lažete, izmišljate. Lažete, izmišljate sve vreme. Bavite se najprljavijom propagandom. Došlo mi je da kažem propagandom kao što današnji američki predsjednik kaže za pojedine medije. Tom najprljavijom i najmonstruoznijom propagandom. Najmonstruoznijim lažima. O zajednici srpskoj opština ni reč ne izgovarate, ćutite. Što ne kažete ljudima? Što ne kažete ljudima da ROSU jedinice nikada češće nisu patrolirale selima na jugu pokrajine? Srpskim selima. A što da ih zaplašite? Da odu sa svojih ognjišta? Ili mislite da mi u Beogradu to ne znamo? Moja poruka i zato smo izašli sa sastanka, mi ćemo se vratiti na sastanak. 50-ak je prisutnih Srba, predstavnika svih opština srpskih na Kosovu i Metohiji, okruga, naših poslanika. Moja poruka Srbima na Kosovu i Metohiji je da ih u ime vlade Srbije i u lično ime molim da ostanu mirni. Da ostanu mirni po svaku cenu. Da budu dostojanstveni, da ponosno čuvaju svoje srpsko ime i prezime, da ne napuštaju svoje ognjišta. Mi ćemo se boriti istinom i pravom i pravdom. I kao što sam i noćas, za razliku od mnogih drugih, mogao da budem sve vreme u kontaktu sa našim narodom, to će da činim i u budući i svi drugi iz Vlade Srbije, ne ugrožavajući nikoga. Mir je najvažniji interes Srbije, ali najvažniji interes Srba. Ovdje je bilo mnogo predloga koje smo čuli i sa severa i sa juga. Različitih, drugačija situacija Srbima na severu, Srbima na jugu. Jedan od predloga je bio i taj da se napuste, koji izneo Goran Rakić u ime Srba sa severa, da se napuste, da svi napuste sve kosovske institucije. Pa neka onda rade šta hoće, neka onda vrše pritisak na Srbe kako god hoće. Ja sam zamolio i Gorana Rakića, zamolio sam sve Srbe sa severa pre svega, da to ne čine. Zamolio sam ih da poslušaju svoju vladu, da poslušaju vladu Srbije. Da ako imam bilo kakvog ugleda kod njih da me poslušaju, da to ne činimo, za takve korake uvek ima vremena. Da pokušamo da razgovaramo, da pokušamo još jedanput svima da kažemo. I onima koji nam jedan dan kažu prihvatite to, pa kad prihvatimo kažu nam puj pike ne važi, zato što smo vam čekali drugačiji odgovor, da bismo vas okrivili za nešto. Onima koji su govorili da im je bio problem voz koji nisu ni videli jer je bio 70 km od Mitrovice. Onima koji su našli i mašinovođu, nekadašnjeg teroristu koji je trebalo da ide lokomotivom u suprotnom smeru, o čemu vam nikada nisam govorio. I zašto su sve imali podršku. Imamo ime i imena ljudi koji su u tome učestvovali. Zato što smo čuvali krhki mir i zato što hoćemo da sačuvamo mir. Moja poruka Srbima je, molim vas da sačuvamo mir. Mi ćemo se snagom istine boriti za vas. Kao što smo do sada uvek pomagali svoj narod, pomagat ćemo i u buduće. A znam da verujete i svojoj državi i svojoj vladi, ali je mir naš prevashodni interes. Da ne nasednete ni na jednu provokaciju. Neka rade šta god hoće. Neka rade šta god hoće. Samo vas molim da mi sačuvamo mir. I vas, i Gorane, i Bane, i sve druge, još jedanput samo molim da sve ove druge političke odluke sačuvamo za neko drugo vreme. A o poverenju u one koji su, nećete verovati, bio je jedan američki predlog, prihvatili smo ga za taj most. Oni su rekli, ne slaže se Evropska unija sa tim i Albanci. Onda smo otišli, prihvatili smo predlog Evropske unije. Onda su nam rekli, sad tišina, nemojte o tome ne da govorite. A smo rekli, pa čekajte, šta hoćete od nas ljudi? Šta više hoćete od nas? Šta je to što svi zajedno hoćete od nas? Sve smo prihvatili, onda ste rekli, ne, mora hitno, a ne mora hitno zajednica srpskih opština. 4 godine ne mora, ali ovo mora za mjesec dana. Sve što sam vam rekao, istina, ne postoji niko na svetu ko će vam reći da ovo nije tačno. I pri tome sam vam prećutao milion stvari da srpski narod ne bi bio uzrujan u celini, da srpski narod prosto ne zna i dobro je da ne zna pod kakvim smo pritiscima i kakve sve laži moramo da trpimo. Angeli Merkel, kad sam objašnjavao da oni nisu videli voz, ona žena nije verovala. Zašto jedna laž sustiže drugu laž? Jesu rekli juče, ne smete da govorite ništa jedni protiv drugih. Ja se danas držim toga, došao sam ovde da se obratim Srbima, vidim Tačija i Mustafu, raspevali se oni, pevaju šta god hoće, šta im padne na pamet. Opet Srbija za nešto kriva. Mi njima nešto pretimo. Čime im pretimo? Jel Kadri Veselj je rekao da će da upadaju na sever sa ROSU jedinicima ili je to rekao Vučić? Jel oni spremaju tu odluku za ministra unutrašnjih poslova i sa Mustafa sutra ili preko sutra da je donesu? Ili Vučić? Gde su videli srpsku vojsku ili policiju na Kosovu i Metohiji? Ali da mi određuje neki ambasador da li će naša policija da bude u Vršcu, Negotinu ili u Kuršumliji, ti ambasadore nećeš to da određuješ u Srbiji, da si još 3 puta toliki i da si još 3 puta pametniji nego što jesi. To je moja poruka i tim ambasadorima. Još jedan put da se zahvalim svim srpskim predstavnicima. A Gorane, hoćeš ti sad? Ajde, kratko. Moći ćete pitanja, pošto ja vodim konferenciju za novinare, pa ja određujem ko govori, pa ću uvek da odgovorim na pitanje, kao što uvek i odgovaram na pitanje. Goran Rakić i nije aha, nego se kaže da. Tako se uči pristojnosti. Recite samo kad, recite kad može. Može. Večeras smo zaista imali teške razgovore. Teške u smislu jer su svi Srbi, svi politički predstavnici Srba sa severa upoznali premijera Vučića sa trenutnom situacijom na terenu. To je zabrinutost srpske zajednice. Ono što nam je premijer rekao i ono što nema alternativu, tražio je od nas da održimo mir, da ne povlačimo jednostrane poteze i da budemo jedinstveni. Ja ću sada ispred svih vas i premijeru ću još jednom reći da to naše strpljenje zaista ima granicu. Hvala vam na tome, hvala vam na tome što ste noćas bili sa nama, što smo se čuli noćas u 2, jutro su 5, jutro su 7, ali nismo srećni i nismo zadovoljni što pojedina gospoda, neću da ih imenujem, gospoda iz Beograda, čak i ne znaju kako žive Srbi na severu Kosova, čak kako žive Srbi južno od Ibra, a ne da postoji jedan ovakav format razgovora večeras ovde u Raški. Još jednom bih vam se zahvalio na svemu što činite za nas. Hvala vam što se zalažete za mir. Molim vas da nam u svakom smislu, kad kažem u svakom smislu, pomognete da se svaki Srbin na Kosovu i Metohiji osjeća sigurni. Šiptarska strana ili albanska strana je donela, to je Skupština, donela je rezoluciju u Skupštini Kosova. Ja moram upoznati javnost da ta rezolucija nema nikako pravno dejstvo. Ta rezolucija ima političko dejstvo. U smislu raskinut ćemo koaliciju, idemo na nove izbore ukoliko ne srušimo taj zid. Zar to treba da bude polazna osnova kako Priština uči nas demokratiji ili kako Evropska unija uči nas demokratiji. U ovom trenutku ja želim da kažem još jednu stvar. Da se Evropska unija jasno i otvoreno stavila na stranu albanske zajednice. Oni su bili monitoring u razgovorima proteklih dana koje sam ja lično vodio uz ovlašćenje premijera u Prištini, međutim, mi se nismo pomakli sa te mrtve tačke. Oni su tražili rušenje zida, kao što je premijer rekao, mi smo spremni na to u cilju očuvanja mira, ali šta posle? Nama treba ta betonska prepreka da auta koja dođu sa južne strane na tom kružnom toku da ne mogu fizički da uđu i da ulete u pešačku zonu. Želeo bih da vas upoznam još sa jednom stvari. 960 multietničkih incidenata se desilo na samom mostu i to su policijski izveštaji, možete to slobodno da proverite u policijskim izveštajima. Dakle, kod Srba postoji strah. Strah je bolest i mi tu bolest trebamo izlečiti. Znači, Srbi nisu besni, Srbi su bolesni od straha i zabrinuti za svoje porodice i za svoje živote, za svoje gole živote. Vratit ćemo se, nastavit ćemo razgovore. Još jednom molim premijera da nas zaštiti. Razumem i vas i u kakvoj se situaciji nalazite, da je vaša pozicija teška, ali imajte u vidu da se i mi nalazimo zaista u bezizlaznoj situaciji. Stojanović. Pre svega moram da kažem da život Srba južno od Ibra nikada nije bio teži i gori. Ovo vreme koje se stvara i atmosfera koja se stvara posljednjih meseci liči na ono što se radilo pred neki 17. mart 2004. godine i pred mnoge druge pogrome koji su nas zadesili posljednjih 17 godina. Bili smo i u ovome zajedno, razgovarao sam i ja sa Rakićem u Prištini, probali smo i uradili smo sve da nađemo rešenje, ali očigledno da neko s druge strane nije tražio rešenje. Tražio je izgovor, tražio je razlog da se ponovo povuku duge cevi, da se duge cevi pošalju osim na Jarinje kao što su slate, da se sada šaljuju u srpska sela, a da mi o tome ne znamo ništa i da nam niko nije rekao šta će duge cevi po srpskim selima, već da nas uplašeni ljudi zovu i pitaju zašto je poslata ova ROSA i zašto oni moraju tu da budu, jer nikada tu nisu bili. Ali nama niko to nije rekao, niti je želeo da kaže. Samo su tražili izgovore zašto je bilo potrebno da se dalje razgovara oko nečega što oni zovu zid, za nas je to potporni zid i trebao da bude deo nekog rješenja konačno koje bi izgledalo sigurno onako kako to građani u Severnoj Mitrovici žele. Mi smo došli tamo gdje najviše verujemo. Hvala vam, premijeru, što smo razgovarali i što ste nam uvijek dostupni i što za razliku od mnogih drugih nosite odgovornost na svojim leđima. Naš narod, takav kakav jeste, trpeljiv, preživeo sve što je preživeo, nastavit će da se bori i ostaće tamo gdje je živeo vekovima. A vama hvala što radite sve što radite. Srbiji severno i južno od Ibra nastavit će zajedno da se bore za svoj opstanak. Ja bih samo da dodam u dve rečenice, pošto vidim da neki traže reakciju Evropske unije. Ja direktno tražim reakciju Federike Mogherini i njenog tima, pošto su oni rekli sinoć da će ovoga puta reagovati na to ko prekrši sporazum koji smo sinoć dogovorili, reči koje smo dogovorili. I želim da jasno stave do znanja da je to učinila albanska strana, kao što je to albanska strana učinila i posljednji put, kada smo razgovarali u Briselu. Sve drugo bi bilo izvlačenje od odgovornosti i beženje od odgovornosti. Ja pri tome ne mislim kao Goran da je Evropska unija bila apsolutno jednostrana. Mislim da su bile neke čudne stvari i mislim da ni oni nisu sigurni, nisu načisto šta se dešava. Mislim da su čak htjeli da nam pomognu da sačuvamo mir, ali ne razumem da nešto dogovarate, pa da kad dogovorite i kad prihvatite, da onda usledi puj pike ne važi i onda otprilike svi su jednako krivi. To da su svi jednako krivi, to je nešto što je apsolutno nemoguće i prosto nije istina. Izvolite ako imate neko pitanje, ali nećemo dugo moći, pošto se vraćamo na sastanak. Premijeru, ili imaju Srbi razloga za zabrinutost na Kosovu i Metohiji? Pa dobro, nismo došli ovdje da slavimo kinesku lunarnu godinu, naravno, bacajući da imamo svi razloga za zabrinutost. Ja sam to video sinoć. Mogli ste po mom licu to da zaključite. Dešavalo se stvari koje se nikada nisu dešavale. Dešavalo se to da vi u stvari nemate sagovornika. Dešavalo se to da vi u stvari vidite da oni ne žele nikakav dogovor. Vidite da su u stvari došli da čuju da je Srbija nešto odbila i da su Srbi nešto odbili da bi mogli Srbi da budu kažnjeni. To je ceo smisao. Kada su shvatili da su Srbi prihvatili sve, jer sam molio Gorana, tu si Gorana, da nešto ne kažemo da ti ne čuješ prosto. Molio sam Gorana. Iz kancelarije gospođe Mogherini sam ga lično pozivao više puta. Dok oni pričaju, radim, odem do prozora, zovem Gorana, molim, vratim se za sto i kažem, evo, nema problema, mi Srbi prihvatamo. Odem, sednem, kaže, pauza, da se razgovara sa drugom stranom. A vidim da nešto, vidim da ništa nije u redu. I dok igram šah, oni ulaze, kažu, Vučiću, završeno, nema više. Šta nema više? Ne pominjite, pustite to, neka one rešavaju. Šta da oni rešavaju, to smo mi ljudi potpisali ovdje. A to smo se sad dogovarali, ovog sekunda smo se dogovarali. Eto, tako je. Jutros poslednja vest, mora se ruši hitno. Pa dobro, se ruši, ali dajte rešenje. Dajte taj dizajn kako će da izgleda. Sa tim žardinjerama koje ste nam sami pokazali kako hoćete da izgledaju. Sa tim, kako se zove, stubićima koji se uvlače, izlače, ne znam ni sam. Kao da je važno, potapajući stubovi, sve jedno. Kao da je to uopšte bitno. Ma ne, odjednom, ne, samo hitno. A zajednica srpskih opština, Briselski sporazum, ništa više nije bitno. Ne, bitne su njihove laži. Jedino u čemu se utrkuju, to je kako će da stignu do što više novinara, da što više laži i odvratnih reči izgovore o Srbiji. A eno ih stižu vojska i policija, jeste migovi direktno stižu, jeste ne znam ni ja šta sve. I sve laž do laži. Zašto? Zato što oni spremaju takve akcije. Zato što oni to rade. Ćutali su, pričali su gluposti o tome kako Srbija hoće da zauzme sever kao što je Rusija Krim. Gde nađoše analogiju, vidi se da su slabi đaci bili. Ili nikad u školu nisu ni išli. I to su lagali i baš ih je bilo briga što lažu i što izmišljaju. Niko ih nije opomenuo. Danas, uprkos našem dogovoru, izlaze sa lažima o tome kako je Eto, Srbija šalje, ne znam ni ja šta. Ne, Srbija ne šalje ništa. Samo što neće ambasadori da odlučuju o tome gde će, kako i na koji način da nam budu smeštene određene jedinice. To nek odlučuju u svojoj zemlji. U Srbiji nek zaborave na to. Makar ja platio svojom glavom, makar platio politički glavom, makar me nikada ne bilo, neće to da rade Srbiji. Evo sad im kažem, naučit ću ih pameti sve. Da znaju šta su njihova ovlašćenja u ovoj zemlji. A ne ono što je. Naravno da će se nastaviti dijalog. Goran Rakić je, molili su me iz Evropske unije da prenesem i da dam ovlašćenje Goranu Rakiću. Sa najvećim zadovoljstvom sam to učinio, uvek verujući u njega, uvek verujući u to da će želeti da zaštiti mir i da će želeti da sačuva Severnu Mitrovicu i naš narod severno od Ibra. Mi smo ljudi, da ste vi čuli ove ljude šta su izgovarali. Da vidite strah sa kojim ljudi sa juga Kosova govore, a pričaju nam o multietničkom, multikulturalnom društvu i ne znam čemu sve. Ljude sa severa sam sve vreme smirivao. Goran je u blagoj formi rekao to šta predstavnici severa traže. Samo sam ih molio, pustite nas ljudi da probamo da sačuvamo mir. Po svaku cenu da sačuvamo mir. Pustite policije i vojske, oni se dovoljno već igraju svojim policijama i ne znam čime. Ajde da probamo da sačuvamo mir. Vi sutra već nastavljate te razgovore. Mislim, problem je u tome što vi vidite da neko traži da može da kaže da vi nešto niste prihvatili. To je suština. Dakle, nije pitanje da li je 6 ili 8 metara. Da li će ti stubići da budu ovakvi ili onakvi. Da ne pričamo o glupostima sad. Da li ulica ide iz Bošnjačke mahale pa skreće desno tih 6 metara kad mi to pustimo ili ne, ili će da ide sa druge strane, s leve strane puta i tako dalje. A svim ovim smo se bavili, verovali ili ne. Svim ovim smo se bavili. Samo da bismo očuvali mir, da bismo mogli da otvaramo fabrike i da bismo mogli da se hvalimo boljom ekonomijom. Ali vam to ne daju. Ali vam to ne daju. I to vam namerno ne daju. I namerno vam pokazuju svaki dan da su oni ti koji odlučuju o tome da li će da bude mira ili neće. A o lažima svakodnevnim to prosto više nikakvog smisla nema da govorim. I Tačija, i Mustafe, i svih ostalih. Prosto to nikakvog smisla nema. Samo ćute ko zaliveni, samo kažu nećemo ništa. I ništa neće. I onda dođu ovdje i lažu, pričaju o nekom Krimu, ne znam, nemam pojma o čemu pričaju. Ne razumem taj jezik. Mislim da sam neke malo više škole završio, ali možda i grešim, možda su oni neki doktori nauka među vremenu postali. Izvolite ako imate još neko pitanje. Više puta ste... da Srbija sačuva mira koja je usamljena u toj nameri, s obzirom da s druge strane ne postoji razumevanje i ne postoji ta ista namera. Non stop novi pritisci, novi uslovi. I koji su ambasadori, ako hoćete? Neću da govorim koji su ambasadori. Bilo ih je danas, ali ne brinite, njima sam to u lice rekao. Tako da oni to znaju. Ništa ne krijem u lice. Sam im sve rekao šta mislim o njihovoj politici i o bezobrazluku. Načinu, bezobraznom načinu kako se ponašaju prema Srbiji. I nemam nikakav problem da vam to na ovakav način kažem. Zato što to, mislim da sam iz međunarodnog javnog prava dobio 10, mislim, ne mogu da se setim. Pa i međunarodne odnose i organizacije kad sam učio, ja to nikad u životu nisam vidio da neko tako može da se ponaša. A pitam ga, ćeš ti bre da određuješ da li će da nam bude neko u Kragujevcu ili u Kraljevu? S kojim pravom? Šta ste vi bre ovde? Ko ste vi da odlučujete u Srbiji o tome? Ne, pa kao, to je pretnja. A to je pretnja. A to je pretnja. Da li će naše jedinice budu u Kragujevcu i Kraljevu? Pa ništa, ajde da onda budemo Nadi Ciganliji i sve da smestimo da biste vi bili zadovoljni. Je li to nešto što tražite? Pa nema problema, to ćemo da uradimo. Vi se osmehujete, ne biste verovali da vas nisam slagao ništa, ljudi. Ja nisam mogao da verujem šta sam slušao danas sve. I onda njihove laže iz Prištine koje to... A sve vreme jedino što radim to je da smirim ljude posebno na severu Kosova. Da ih smirim i da izdrže i da popuste i da dopuste da im rade sve ono što rade svaki dan. Jer zamislite, nije važna zajednica srpskih opština 4 godine, ali je strašno važno, strašno im smeta, evo ovolika ograda, strašno im smeta. Pa koga vi zavitlavate svi zajedno? Što nas pravite ludim svi zajedno? Evo super, pošto sam vam sad u lice rekao da neću da vam dam da svedete srpsku vojsku i srpsku policiju na Adu Ciganliju i da nećete da odlučujete o tome nikad u Srbiji. Evo sad me srušite, organizujte Vidim kako uspješno vam ide u svim okolnim zemljama. Radite šta hoćete. Imate li još dva pitanja pa idemo dalje? Vidjeli ste dakle obraćanje premijera nakon sastanka sa predstavnicima kosovskih Srba. Mi nastavljamo razgovor u studiju. Moji gosti su Vladimir Vuletić, sociolog. Dobroveče. Miroslav Lazanski, vojni komentator politike. Dobroveče i vama. Dobroveče. Evo, kažite mi koji su vaši, dakle, koji je komentar nakon ovog što smo čuli od premijera nakon sastanka? Koliko je situacija zaista složena? Pa situacija jeste složena, pogotovo ako se ima u vidu, a tu moramo da imamo u vidu jedan širi kontekst, ako se ima u vidu ono što se dešava recimo u Ukrajini. I ja te dve stvari na neki način povezujem, jer jedna i druga su opet u vezi sa jednom globalno važnom temom, a to je ono što se dešava u Americi. Dakle, to je jedna ta situacija u kojoj još uvek se ne zna kakvi će biti potezi novog američkog predsjednika. Ja mislim da svi pokušavaju da na neki način iskoriste ovu situaciju. U tom smislu, dakle, Albanci na Kosovu čini mi se da pokušavaju da iskoriste ovu situaciju i da ono što jeste ključ, a to je briselski sporazum, ključ za stabilnost u regionu. Iako je naravno to samo nešto što će taj zamrznuti konflikt koji postoji jako dugo i dalje držati u zamrznutom stanju, s obzirom da su dve strane imaju prilično nepomirljive poglede na nekakvo konačno rješenje. Ali briselski sporazum jeste bitan, jeste ključan i vidimo da sada zapravo Albanci pokušavaju da suštinu toga dogovora između Srba i Albanaca dovedu u pitanje, to je taj briselski sporazum. I to je ono što je suština ovoga. I sada nije bitno, dakle, mogao je biti bilo koji povod. Ovaj povod bio sada vezan oko ovoga mosta. Da li je ovo najkritičniji moment od kada su započeti pregovori i dijalog? Zato što imate ovu globalnu situaciju koja je drugačija. Kažem, ako ništa drugo, dovoljno je vidjeti da se ista situacija dešava sada i u Ukrajini. Dakle, i tamo se pokušava nešto pomeriti sa mrtve tačke. Da, koliko ozbiljno treba shvatiti i te najave i medija da se spremaju i napadi na sever Kosova i da na neki način je ugrožena mir i stabilnost. Predsjednik se danas susreo i sa ambasadorima Amerike, Rusije i Kine i gde je rečeno sa tih sastanaka da je najvažnije da se očuva mir i stabilnost u narednim danima i da se nastavi dijalog. Pa, ja bih se složio sa profesorom ovo oko tog međunarodnog aspekta i konteksta cele situacije, s obzirom da je i Ukrajina isto poprište povišenih tenzija, odnosno Donbas, i da zapravo i Kijev pokušava da testira novu američku administraciju koliko je on još u fokusu interesovanja. Da li je sad taj potporni zid ovdje test i izgovor za tenziju? Taj potporni zid, to je zapravo smešno. Tu je jasna situacija. Albanci koriste Evropsku uniju, koriste gospođicu Mogherini da jednostavno istraju stvar do kraja, a to je da Srbija i de jure prizna nezavisnost Kosova. I to je njihov krajnji cilj. Ovo sve ostalo su razni modaliteti da se do toga dođe. Mi imamo opet drugi cilj i jednostavno rešenost da ne priznajemo de jure nezavisno Kosovo. I sad u tom sudaru ta dva stava vi imate probleme kao što su zid, zidić, potpuno... Da, ali imamo i zajednicu srpskih opština. 4 godine se o tome govori, a nema pomaka. To je ono što Srbima tamo daje mogućnost da žive normalno. Gospođici Mogherini, koja je zaista bačena u jednu nemoguću situaciju, njeni diplomatski kapaciteti su daleko ispod funkcije koju ona obavlja i ona jednostavno nije sposobna za taj posao. Treba joj reći jednostavno da ovo više nema smisla. A da li ima smisla i kako vi razumete to što se predsjednik danas susreo sa ambasadorima Kine, Rusije, Amerike, a ne i ambasadorom Evropske unije? Ono što je, samo bih hteo da kažem ono što jeste opasno, to je što svaka ova situacija može u nekom trenutku da izmakne kontroli. Dakle, to je ono što je opasno. Ja ne mislim da je... Čuli ste što je premijer rekao, mir, stabilnost, po svaku cenu. Pa to jeste nešto što je pre svega važno Srbima na Kosovu. To je jedna stvar. Druga stvar je važno je Srbiji. Treća stvar važno je regionu. Zapravo svima je važno mir i u tom smislu ja zaista mislim da je veoma važno da se ova situacija koja će proći, mislim da se razume, ova će situacija proći globalna, stabilizovat će se jer na kraju krajeva i briselski sporazum, te 4 godine su plod jedne situacije koja je bila, ajde tako kažemo, relativno stabilna. Dakle, onoga trenutka kada se uzdrmaju stvari na ovome globalnom planu, svako na lokalu koristi priliku da tu situaciju vuče svoju korist. I to je ono što Albanci sada trenutno rade. Kako tumačite ovo, pitala sam za ambasadore, sa kim se predsjednik sastavlja? Pa dobro, ono što jeste važno, to je da su sada ključni zapravo igrači i ključni ambasadori, upravo ambasadori ovih zemalja sa kojima su susreti napravljeni. Na kraju krajeva sinoć je bilo u Briselu, tako da u tom smislu čak i razgovor sa ambasadorom Evropske unije ovdje nije nešto što je prva stvar, jer se jednostavno juče je bilo u centru. Dakle, nema potrebe za nekakvim sada odloženim... Sa druge strane, u isti ovaj današnji dan, sinoć smo imali te pregovore u Briselu, trajali su ta tripartni sastanak, pola sata, očekivalo se više i danas su vesti sustizale jednu drugu i u svim tim vestima vidimo da je nenajavljeno u Prištinu došao u posetu Edi Rama, albanski premijer, i koji je posjetio baš stranku Haradinaja. Što se mi čudimo? Pa zvanična Tirana je rekla da granice nema, da granica ne postoji. Kakva je to poruka posle? Ako se Edi Rama direktno meša u izbornu artimetiku u Makedoniji i diktira kako će izgledati nova makedonska vlada, a što se onda čudimo po pitanju Kosova, što on dolazi tamo? Kakvu poruku je time poslao? Poruka je to da oni jednostavno u budućnosti gledaju Kosovo i Albaniju kao zajednički državni prostor. To je ista nacija, isti jezik. Granica formalno postoji, zapravo u stvarnosti ne postoji. I oni idu kao ujedinjenju, pravljenju velike Albanije. Onaj ko to ne vidi, je li politički naivac ili slep? To je samo pitanje budućnosti, kad će se to desiti, ukoliko se nešto ne uradi. Da, i kakav je sad manevarski prostor Srbije? Dakle, ako vidimo da sa iste strane kosovski Srbi kažu da na neki način ima sve svoje granice, strpljenje ima svoje granice i da se osjećaju ugroženo, pre svega zbog tih dugih cevi ROSU po srpskim selima. Ali ono što je pre svega važno, to je da Srbija ne dođe u poziciju koju je dolazila više puta do sada, a to je da bude optužena da je opstruirala nešto što je put ka miru, što su razgovori, što su dogovori. To je dakle ono što je najvažnije, jer par puta nam se desilo već u prošlosti da je upravo i u Rambujevu i na drugim mestima da je zapravo Srbija time što je, ajde kažem, inatila se, što je pokušala da igra jako oštro, zapravo bila optužena da je minirali. To je ono što smo imali prilike ovdje da čujemo, da se upravo ta situacija... Profesore, da li će se Srbija na kraju naći u situaciji da je optuže da neće da prizna nezavisnost Kosova? Šta ćemo onda? Ono što jeste važno, to je da je to nešto što je daleko. Sada imamo jednu situaciju koja je vrlo zaoštrena i situaciju koja ni na koji način ne bi Srbiji odgovarala da bude pritisnuta i da bude na kraju kraja pokazana da je Srbija ta koja je... Da li ima sagovornika Beograd sa druge strane? Imajući u vidu evo izjavu i Hašim Tači se tokom popodneva oglasio i pisanim saopštenjem i on je rekao da propagandna kampanja Srbije na severu izaziva strah i međuetničku mržnju. Pa upravo se o tome i radi. Dakle, to jeste ovo o čemu govorim. Dakle, albanskoj strani je izuzetno važno da se predstavi kao žrtva srpske agresije. To je dakle ono što je ključ. I zato je za Srbiju izuzetno važno da ne podlegne provokacijama koje bi na kraju krajeva opravdale ove reči o kojima se sada ovdje govori. A ovo što se Rama pojavio, to jeste jedan dodatni, da tako kažemo, pritisak i na kraju krajeva ono što je indikativno, to je da on se pojavio tu na neki način kao gost. Baš u stranci Haradine. Jeste, ali to je opet jedna situacija koja je dodatno komplikuje čitavu ovu stvar. Mi možemo stalno insistirati i pledirati za mir, što je super i jako dobro i to treba pozdraviti, ali mir zavisi od dve strane, ne samo od jedne. Možete biti za mir koliko hoćete, ako druga strana prva upotrebi neku vrstu sile. Šta ćemo onda? Pa to je druga situacija. Dakle, ovdje je bitno da vi ne budete ti koji ćete biti optuženi za to da ste napravili prvi korak. Mi za sada uspešno odolevamo toj vrsti izazova. Provokacije. Ali samo je pitanje, istorija je prepuna događaja koji su se navodno spontano dogodili. Pa dobro, jasno je da ovdje spontanosti nema mnogo, ali jeste činjenica da je važno... Ali koliki je sad kapacitet i Brisela, imajući u vidu dosadašnje iskustvo, da zaista na neki način opet uspostavi dijalog Beograda i Prištine? Kako će? Pa oni su priznali Kosovo, osim 4-5 zemalja koje nisu priznali. Znači Slovačka, Rumunija, Grčka, Španija... Ali u okviru briselskih razgovora, briselskog sporazuma, dakle i sami ste pomenuli... Oni, ako žele da dokažu svoj kapacitet nekog moderatora u svemu tome, oni bi trebali u Briselu da insistiraju na ispunjenju briselskog sporazuma što se tiče zajednice srpske opštine. Pa jesu pristrasni. Pa evo i premijer je rekao da su pristrasni. Pa dobro, ta pristrasnost je na neki način logična s obzirom da je njihovo viđenje rešavanje tog regionalne krize i onoga što su, da tako kažemo, bili situacija nakon raspada Jugoslavije drugačije od naše. Ali ono što jeste činjenica, to je da Briselu zaista stalo do stabilnosti u ovom regionu. Kako se ta stabilnost može postići, tu sada postoje određene razlike. Ali sa istim aršinima svim stranama. Ono što jeste važno, dakle, to je da kada je reč o pregovorima, ja nisam pesimista. Bilo, ako ćemo pravo i do sada, situacije u kojima se činilo da su pregovori potpuno napušteni i zatvoreni, ponovo se ulazi. Ja samo hoću da kažem da je ova situacija koja jeste opasna, ona je opasna zato što može da izmakne kontroli, kao što i svaki put može da izmakne kontroli. Sada je ona takva da je izazvana jednim razlogom koji je vezan upravo za ovo što sam rekao na početku, dakle tom smenom na čelu SAD-a kada se još uvek ne zna, možda ni sami Amerikanci ne znaju kako će se... Da, što Beograd može da uradi i čiju podršku? Treba, dakle, čitavu tu situaciju prevazići na određeni način i... Koji? Pa upravo to. Diplomatski. Dakle, ja sam pre svega... uveren da je diplomatija jedini način da se zaštite srpski interesi i na Kosovo i da se zaštite interesi. Da li velike sile treba sada, kažu velike sile? Velike sile će raditi ono što ono hoće da radu. Imaju drugi plan da se bave Kosovom. Imaju oni, dakle, i drugih stvari sada kada pogledaju. Ali ono što jeste važno to je, dakle, da bez obzira kako će se situacija razrešiti, da Srbija ne napravi taj korak koji će Srbiju označiti kao nekoga ko je zapravo ili agresor ili neko ko na ovaj ili onaj način je optužen da je agresor. Imali smo mi situaciju do sada da je Srbija zapravo bila optužena da je agresor i da je onda nakon toga se čitav jedan niz loših koraka. Da, generalni sekretar NATO sutra dolazi u posetu u Prištini. Kako to komentarišete? Pa NATO obučava kosovske bezbednosne snage, od njih pravi vojsku. I NATO je isto, danas su saopštili da situacija na severu Kosova je vrlo zabrinjavajuća i to je njihovo... Super, oni su stalno zabrinuti, a ono što su dogovorili sa našom stranom u Briselu da se ROSU neće pojavljivati na severu, to nisu ispoštovali. I kakav je manevarski prostor Beograda pre svega? Šta može da se još uradi da bi se tenzije zaista spustile? Pa ništa, moramo da čekamo. Drugo, upravo ovo što kaže profesor, da ne povlačimo nekakav ishitreni potez u smislu nekog našeg agresivnog koraka, ali da budemo spremni za svaku eventualnost. Znači, razraditi sve moguće planove. To je to. Ništa drugo. A ovo što je premijer rekao, tačno, niko ne sme da diktira gde će biti raspoređena koja jedinica policije, žandarmerije ili vojske. Niko ne može. Ja ću samo podsjetiti na situaciju 1974. godine. Titova Jugoslavija je bila sama protiv celog NATO-a. Nismo imali sovjetsku podršku oko krize, oko Trsta. Italijani su izveli na deo svoje suverene teritorije 190. oklopnu brigadu u Staru Goricu. Tito je obukao maršalsku uniformu, otišao u Vinicu, u Belu Krajinu, izveo 3 divizije na italijansko-jugoslovensku granicu. Godinu dana posle toga su došli Osimski sporazumi, gde je potpisano razgraničenje zone A i zone B. Znači, svaka dobra, pametna diplomatija i pametna politika mora da ima i podršku u adekvatnoj projekciji sile jedne države. Ako misliš da budeš ozbiljna država. Ako ne misliš, onda ćeš doživljavati stalno da te zavlači. Koja bi to bila ozbiljna reakcija Evropske unije sad? Ovo što je sam premijer rekao, da očekuje reakciju Evropske unije. Zapravo to da se vrate stvari na kolosek onoga što je briselski sporazum. Da se razumemo, briselski sporazum je nešto što su načelo prihvatili, dakle, i u Prištini i u Beogradu. To je ono što je činjenica. Problem jeste u tome što se taj briselski sporazum s vremena na vreme dovodi u pitanje, a dovodi se u pitanje u ovakvim situacijama koje su na neki način rovite, kada se očekuje da bi nešto moglo da se upravo zbog ovih globalnih pomeranja, ali da upotrebim taj izraz, ušićari, i da se na neki način voz sa tog briselskog koloseka, briselskog sporazuma u nekom drugom pravcu usmeri, odnosno u pravcu rješavanja onako kako to jedna strana, u ovom slučaju albanska, hoće. Dakle, to je ono što je suštinski problem. I dakle, rješenje jeste i ono što Evropska unija može i treba da uradi, to je da smiri strasti, da se čitava pozicija vrati na ono što je briselski sporazum. Ali 4 godine sa tom zajednicom srpske opštine. 4 godine, možda i 40 godina, jer to su zamrznuti konflikti koji jako dugo traju. Pa mislim, imamo tih situacija svuda. Ono što jeste važno to je da imamo, dakle, mir, da ti ljudi tamo ne stradaju i da imamo ono što jeste jedna stabilnost bez koje jednostavno nemate ni razvoja u ekonomiji, bez koje nemate ni regionalnog mira i malo je zaista potrebno da region ponovo... Hvala vam najljepše. Hvala vam što ste govorili za RTS. Poštovani gledalci, hvala vama što ste bili sa nama. Ostanite i dalje uz vaše RTS. Ja vam želim prijatno večer u ime ekipe Oka.